Zoli. Dobar dan, dobar dan. Bolje vas našla. Dobar dan. Zdravo, poštovanje. Dobro. Čekaj, stavit ću ja prvo Dubravku ovdje u sredinu. Ajde, hvala, ipak je dama. Mada ti si mogao između dve dame u sredinu. A neka, ovdje. Ministarka, vi ste prvi put, kod vas. Da. Kako vam se dopada ovdje? Pa lepo, otvoren prostor, super, svi mogu da pričaju, komuniciraju, se čuju, dovikuju. Lepo, ja volim ovaj otvoren prostor, kod mene u kabinetu su sva vrata relativno često otvorena, tako da ima fluktuacije. Kako se vama dopada, do duše vi niste prvi put, vi ste učestvovali u našem duelu pre dve godine. Tako je, nisam prvi put i uvek mi se sviđa kada dođem ovdje kod vas u redakciju, tako da sa te strane ja vama inače želim puno uspeha i mnogo lepo radite, lepo napredujete, lepo informišete građane Srbije, tako da sa te strane svakom pozivu vašem ja ću se uvek odazvati kao i sada. Ali ove godine je veliki izazov sa Dubravkom, pa ćemo da vidimo. Kakav je duje bio pre dve godine? Pravo da vam kažem, ovo je zaista veliki izazov, zato što ćete sada možda, ako smem tako da kažem, dva najbitnija ministarstva će se obračunati. Ne, mi se ne obračunavamo, mi se rađujemo. Dobro, kažite mi, Dubravka, što vi mislite, da li ćete pobediti ministra Malog? Naravno da hoće, ja ću odgovoriti umjesto nje, da ne bude greška. To zavisi od jaja, ali bitno je da, da u jednoj lepoj atmosferi pred Uskršnjoj, kakva jeste, podelimo neke zajedničke trenutke i mislim da je to apsolutno cilj i drago mi i hvala na pozivu i hvala što sa kolegom Sinišom možemo to da uradimo ovdje danas kod vas, tako da jedan lep povod i jedan lep praznik. Znači, vi očekujete poraz, gospodine ministri? Ne, ja očekujem fair borbu, ali također, verovatno ću izvući deblji kraj, ali to je okej. Ono što je najvažnije, Dubravka je samo rekla, da smo lepo raspoloženi, ovo je najvažniji praznik i jednostavno želimo da i građanima Srbije, da sa njima nekako podelimo i naše raspoloženje. Ovaj naš posao nije jednostavan, dakle, nije nijedan posao jednostavan, ali radimo, u službi smo građana, što bi se rekli, i evo prilika da zajedno s njima podelimo neki lepi trenutak i na kraju krajeva da vide oni kako i mi sarađujemo. Jedno je kada vidite formalno, da kažem zvanično i tako dalje, a drugo je kada ovako u neformalnom odnosu vidite način na koji se i družimo i tako i rešavamo na kraju krajeva i probleme. Upućeni smo jedni na druge i zaista radimo u interesu građana, radimo u interesu države i samo kao tim možemo da pobedimo i mislim da je smisao i današnjeg događaja baš to. Ne, smisao je da ti pobediš, vjerovatno neko mora i da izgubi, ali Dubravka je super, tako da puna podrška. Mora da ima samo malo strpljenja, dakle ne može sve odmah, ne može sve preko noći, njena oblast je veoma kompleksna, veliki su izazovi ne samo u Srbiji nego u celome svetu kada je energetika u pitanju, ali još jedan put timski zajedno, predsjednik je tu, predsjednica vlade, dakle guramo, donosimo odluke i kao što vidite i po rezultatima Srbije ide napred. Ministarka, znači, za Uskrs imat ćemo struje, bit će svega. Pa kao što ste vidjeli, bilo je i do sada svega, težit ćemo da to tako i ostane i zaista, ja mislim da, ubeđena sam, ja sam zaista dugo i sarađivala sa raznim vladama u Srbiji i uopšte u okolini, u okruženju na Balkanu i mislim da razlog zašto ova vlada i zapravo u zadnjih 10 godina Srbija postiže tolike rezultate zato što ima jednog timskog rada. E sada duel može da počne, ali prvo da odaberete jaja, ovdje mi smo bili vredni. Aj sad. Ovo su prava. Ajde. A ja ću plavo. Ajde. Može? Ajde. Te znao sam. Sam rekao. I malo pre. Ajde. Bio je u pravu, kao često. Hvala puno. Hvala puno na mojoj probi. Ko će da pojede? Ja ću da pojede. Znači ja sam izgubila, pošto ja ne jedem. Dubravka je pobedila, svaka čast, dakle, očekivano. Rekao sam na početku, vidjeli ste dame da sam rekao da ću izgubiti, izgubio sam. Ali u svakom slučaju da iskoristim priliku tebi, tvojoj porodici, deci, sve najbolje, kao i svim građanima Srbije, tako da zato smo danas ovdje da pokažemo i timski rad. I naravno svim građanima Srbije da poželimo srećan ovaj praznik koji je najvažniji hrišćanski praznik. Hvala. Također tebi isto, tvojoj porodici i deci. Sve najbolje i puno istrajnosti i da imaju puno strpljenja kad te čekaju kod kuće, kada dolaziš kući kasno zbog napornih obaveza. A ja taman umjesto ručka ću da pojedem ovo. Prvenstveno čestitam praznike. Hvala. Zanima me koliko su u vašem domu važni pravoslavni praznici?
Pa veoma su važni. Kao što znate, ja sam dobar deo svog života provela u inostranstvu, više od 15 godina i zaista sam i kada sam dobila svoju decu, ali i pre toga promovisala u inostranstvu pre svega pravoslavne praznike, ali i srpske praznike u tom smislu. I naravno, imala sam puno prijatelja, kolega iz različitih zemalja širom Evrope i baš za Uskrs sam ih uvek pozivala da dođu, jeli, da pojedu i probaju jaja koje sam ja ofarbala i to je za njih uvek bio poseban događaj jer je nešto što druge pravoslavne zemlje ne rade toliko. Ali ovo je nešto što je onako naš lep običaj i tradicija. Ja sam to uvek promovisala i to radim i dalje, tako da moja deca, iako su jedan deo života provela u inostranstvu, i dalje i tada su vrlo dobro znala kako se farbaju jaja i pomagala mi u tome sa raznim četkicama, bojama. Koliko su u vašem domu važni pravoslavni praznici? Pa veoma važni. Dakle, i sa svojim decom, sa klincima, trudim se da te praznike provedemo s jedne strane uvek zajedno, a s druge strane da ih naučim tim nekim vrednostima koje su za njih u ovoj dobi, dakle, veoma važni. Nekako ih definišu i kao ličnosti i naravno u njihovom životu treba da im pomognu. Tako da sa te strane uvek se radujemo ovim praznicima, uvek razmišljamo šta ćemo i kako ćemo, gde ćemo, malo provedemo naravno vreme u kući zajedno, onda pokušamo da izađemo negde se malo takođe provedemo napolju. Nadam se da će lepo vreme biti, tako ćemo iskoristiti i ovih par dana slobodnih. Tako da nema šta, kao i svaki drugi praznici, ali pogotovo ovaj, trudim se da budem sa porodicom, da budem sa klincima i da to neko slobodno vreme iskoristimo. Da. S obzirom na ovaj posao, s obzirom na to da nemate nikada slobodnog vremena, da nekako se, što bi rekli, uhvatimo što više i podelimo neke svoje radosti ili lošije vesti koje se desile u prethodnom periodu, da nekako skupimo snagu da budemo još bolji u mesecima koje dolaze. Postoji li Uskrs iz detinjstva kog se posebno sećate? Pa, pitali su me to nekoliko puta, ne baš. Meni je važno da sam tu u krugu porodice. Dakle, svaki Uskrs mi je u lepom sećanju. Dakle, dokle god je tu nekada roditelji, brat, sada moji klinci, dokle god sam u tom krugu porodice, meni je svaki trenutak prelep.